Tri godine je prošlo od osnivanja gradske organizacije SDPS-a i za to vreme isto toliko predsednika izabrano je da predvodi odbor u Kragujevcu. Poslednji put do promena je došlo nakon što su dva odbornika ove stranke u Skupštini grada, odnosno predsednik i zamenik predsednika gradskog odbora, istupili iz SDPS-a. Tako je stranka koja je u koaliciji sa DS-om nakon poslednjih izbora osvojila tri mandata, u gradskom parlamentu ostala sa jednim odbornikom, a ubrzo je imenovala i novo rukovodstvo. Prema rečima lidera Rasima Ljajića, koji je prisustvovao obeležavanju trogodišnjice rada odbora u Kragujevcu, nakon problema u funkcionisanju i izboru kadrova, gradska organizacija sada uspešno radi. Na svu sreću verujem da smo pronašli prave ljude koji će na adekvatan način moći da artikulišu interese pre svega građana Kragujevca, samim tim i same stranke. Sve do izbora nećemo moći da damo konačnu ocenu koliko je sve to bilo uspešno, ali u svakom slučaju ovo jeste korak u dobrom pravcu, vidjet ćemo da li će nas dovesti i do cilja. Cilj je da stvorimo što respektabilniju stranačku organizaciju sa relevantnim političkim uticajem i u gradu i u regionu Šumadije. Obeležavanju trogodišnjice od osnivanja odbora SDPS-a u Kragujevcu, pored predsednika stranke, prisustvovali su i narodni poslanici, stranački funkcioneri i drugi gosti, među kojima i predstavnici više političkih partija u gradu. Najbrojniji su bili predstavnici URS-a i naprednjaci, a pozivu su se odazvali iz PUPS-a i Jedinstvene Srbije. Zanimljivo je, međutim, da se na koktelu u hotelu Šumarice nije pojavio niko iz Demokratske stranke sa kojom je SDPS u istom odborničkom klubu. Da li ćete možda menjati partnere? Vi me ispravite ako grešim, ja nisam primetila da su predstavnici Demokratske stranke ovde večeras. Da, dobro ste primetili, ne znamo zašto nisu došli, bili su pozvani, bilo bi nam izuzetno drago da su i oni došli. Međutim, možda to njihov stav prema nama kaže više nego ovo što ja sada vama kažem. Budućnost je neka gde ćemo videti šta ćemo da radimo. Mi sve dogovaramo sa centralom stranke, ali očigledno ovaj nedolazak kaže dosta toga. U gradskom odboru SDPS-a kao cilj u narednom periodu ističu rad na proširenju članstva i stvaranju kvalitetnih kadrova kako bi intenzivnije delovali u realizaciji osnovnih programskih ciljeva.